Capital Magazine nastavlja medijsku kampanju na temu odliva mozgova i u ovom serijalu intervjua razgovaramo sa mladim, sa uspešnim ljudima i pokušavamo da predstavimo više različitih pogleda na ovaj problem. Naš gost je Marijan Cvetković, poznati kao Doca, omladinski aktivista, predsednik upravnog odbora krovne organizacije Mladih Srbije i još mnogo toga. I odnedavno, pre nekoliko, 15 dana, dobitnik najznačajnije gradske nagrade 11. januar. Doco, dobrodošao. Hvala na pozivu. Hajde onda da počnemo od onoga što je najaktuelnije, 11. januar, najznačajnija gradska nagrada. Kako je tvoje mišljenje o tome, koliko ti znači što, što je taj tvoj trud nekako shvaćen i da je nagrađen na pravi način? Pa mene je iznenadilo u nekom trenutku, a onda celokupnu nagradu sam stvarno doživao kao pobedu volontera i pre svega jednu situaciju gde grad takvim priznanjem prepoznaje značaj omladinskog rada i to je jedinstven slučaj u našoj zemlji da se najvišim priznanjem nagradi omladinski aktivizam i pre svega volonterstvo. I to moram da doživim kao podršku da se dobrovoljstvo, tolerancija i solidarnost u našem gradu mogu negovati u narednom periodu. S obzirom na to da si dugo u civilnom sektoru, kako mu upoređuješ sada ovaj period danas, kada je reč o angažovanju aktivnosti mladih u odnosu na neki period pre 5 ili 10 godina? Šta se promenilo? Pa mnogo toga se promenilo. Definitivno, omladinska politika je stala na neke svoje noge i mladi su na neki način prepoznati u samom društvu i mnogo ima više mogućnosti za različite programe koji se nude mladima. U nekim novim početcima mi smo bili prinuđeni da se borimo i da stvaramo određene programe. Imali smo mogućnost da jednom, dva put godišnje prolazimo neke obuke, ali zaista naši mladi danas imaju, tako reći, mogućnost da jednom nedeljno pohađaju različite obuke. I to ne samo u našoj zemlji, već da učestvuju na mnogobrojnim međunarodnim razmenama. I to doživljavam kao rezultat svega onoga što smo mi možda počeli još pre 15-ak godina. Ali mislim da mladi iz tog razloga moraju da mnogo više koriste te prilike i da pre svega kada prođu različite obuke, kada odu na određene međunarodne razmene, da shvate iskustva kad se vrate u svoj grad i direktno primene. U suprotnom neće imati neki veliki značaj, ali opet zadatak je svih nas da što više takve informacije plasiramo među mlađom populacijom, jer nekako sam mišljenja da se to nedovoljno koristi. Imamo situaciju da na različitim nacionalnim skupovima dobijemo statistiku gde se čak i određeni fondovi i određeni programi ne iskoriste u punom kapacitetu. Tako da moramo plasirati informacije, jer mnogi pokazatelji kažu da je neinformisanost uzrok mnogih problema koji se dešavaju omladini danas. A da li je samo ta neinformisanost ili još nešto možda razlog što mladi ne koriste na pravi način sve one mogućnosti koje imaju? Pa neinformisanost je jedan od uzroka, međutim i neadekvatni sistemi, neadekvatna kadrovska rešenja, ali pre svega nepostojanje određenih institucija za mlade u različitim sredinama su uzrok tome da mlad čovjek prosto i kad ima neko pitanje ponekad i ne zna kome da se obrati. A opet na neki način oni koji su iz ugla određenih lokalnih državnih samouprava nekako možda mnogo više očekuju da omladina dođe sama kod njih, a ja opet zagovaram način da mnogo više mi koji predstavljamo mladih, koji radimo za bolje mladih i svi oni kojima su mladi ciljna grupa, da moramo da idemo tamo gde je omladina i da možda u nekoj njihovoj zoni komfora im plasiramo sve te informacije. Što se tiče samog Niša, kao lokalne zajednice, mnogo toga se promenilo u poslednjih nekoliko godina, od 2012. godine pa na ovamo. Zaista su uspostavljeni neki sistemi za mlade. Dakle, mi imamo i gradskog većnika za omladinu, imamo upravu za omladinu, kancelariju za mlade, savet za mlade. Poslednjih godina su počela i finansiranja
omladinskih projekata, kako formalno, tako i neformalnih grupa. Odnedavno je i otvoren prostor za mlade. Dakle, stvoren je neki sistem. To ne znači da sad omladina prosto je presrećna u ovom gradu, ali stvoreni su neki preduslovi da u narednom periodu možemo očekivati da zaista imamo i konkretne rezultate. Tako da i ne čudi da Ministarstvo omladine i sporta pre svega ističe stalno da Niš trenutno vodi najkvalitetniju omladinsku politiku. I pored svega toga, koliko mladi zaista koriste na pravi način sve te mogućnosti koje imaju? Pa opet se to sad dovodi u pitanje da li oni i znaju za sve te mogućnosti. Jedan deo njih zna pa to iskoristi maksimalno. Ovo poslednje što smo nekako partnerski svi u omladinskoj politici grada uradili, stvaranje ovog prostora za mlade, treba da na neki način bude i jedan infocentar i da se to promoviše iz tog ugla, da mlad čovek kada god ima neko pitanje, neku nedoumicu ili ima prosto potrebu za nekom podrškom, da prvo treba da dođe u omladinski klub i da tu potraži određene informacije, možda neće odmah dobiti tu odgovor, ali će sigurno dobiti odgovor kome tačno treba da se javi. Tako da, mislim da će nam to u narednom periodu mnogo toga olakšati, a ono što je zadatak svih nas koji se bavimo omladinom u ovom gradu je da adekvatno podelimo uloge, da se tačno zna ko radi šta u sistemu omladinske politike, kako se ne bismo ponavljali. Dakle, moramo da podelimo uloge, jedan će zastupati interes ispred lokalne samouprave, drugi će omogućiti lakšu komunikaciju s lokalnom samoupravom, neko će savjetodavno delovati na nivou skupštine, mi ćemo biti direktan kontakt sa samim mladim ljudima i kada napravimo jednu takvu putanju komunikacije i pre svega preuzimanje odgovornosti od svih aktera, mislim da ćemo mnogo lakše i motivisati mlade ljude, ali opet napominjem, u ovom gradu zaista se nekako ide uzlaznom putanjom i mnogo neformalnih inicijativa postoji, ali i novih formalnih grupa koje ukazuju na određene probleme, pre svega se uzimaju u koštac da ih rešavaju, tako da od 60.000 mladih koliko živi u ovom gradu, dakle, zaista jedan veliki broj se nekako posvećuje i aktivizmu, volontarizmu i mislim da ovaj grad treba da bude ponosan sve te mlade ljudi. Pomenuo si da je Niš najznačajniji kada je reč o omladinskoj politici, da se verovatno u Srbiji ovde najviše radi. Kakva je situacija u ostalim gradovima, s obzirom na to da si i u krovnoj organizaciji Mladih Srbije, pa imaš redovno kontakte i sa drugim gradovima i sa predstavnicima različitih organizacija, kako oni vide na taj problem koji se direktno tiče odliva mozgova, jer pored svih ovih pozitivnih parametra koje smo pomenuli, činjenice da veliki broj ljudi mladih, obrazovanih odlazi iz ove zemlje, koliko je to ozbiljan problem? Pa to je luksuz za našu zemlju. Pre svega iz razloga što obrazovanje košta i država ulaže u određene kadrove, a onda dozvoli da ti kadrovi privređuju negde van granica naše zemlje, a opet situacija da imamo nedostatak možda nekih kadrova, pa onda uvozimo ove kadrove koji će imati zaradu ovde kod nas. Tako da, mladi prvo moraju da shvate da se posao ne traži onda kad se dobije diploma, već da to treba da se desi mnogo ranije, ali opet je važno da pre svega obrazovanje shvati da ne pruža dovoljno. I mi u školskom sistemu mnogo toga teoretski dobijemo, ali mnogo malo veština. Mladi ljudi prosto ne nauče da deluju unutar tima, da donose odluke, da postavljaju ciljeve, da komuniciraju, da javno nastupaju, ali opet organizacije koje su u samom sastavu krovne organizacije Mladih Srbije nude različite obuke. Tako da treba oni mnogo ranije da razmišljaju. Ali ono što je uloga države je da mora da misli na mlade iz ugla svih resora. Tako da smo mi pokrenuli jednu priču da ne treba o mladima samo da brine Ministarstvo omladine, već moraju svi resori državni da mlade stave kao prioritet. Mladi nisu socijalna kategorija i njih ne treba iz tog ugla sagledavati, kao što je slučaj u našoj zemlji poslednjih godina, već da su to isključivo zdravi ljudi koji su spremni da ulože svoju energiju, svoju kreativnost i da mogu da stvaraju. Da budu budućnost ove zemlje? Pa ne bih rekao samo budućnost, moraju da budu sadašnjost. Zato što
vodeće svetske, recimo, kompanije upravo mlade ljude stavljaju na ključne neke pozicije, jer smatruju da ta njihova nova ideja u stvari je i kreator i lokalne zajednice i tržišta, ali ono što mi moramo prvo da uradimo, i to podhitno, je da uradimo analizu tržišta u paralelno sa analizom obrazovnih profila i u skladu sa potrebama omladine, jer opet je loše da školujemo mlade ljude za neke kadrove, automatski im potpisujemo da kada dobiju diplomu sigurno neće moći da rade, jer prosto ne postoji potreba za takvim kadrovima, i da ne dozvolimo više da se možda mi, koji smo trenutno sada mladi, upisujemo po kvotama i upisujemo profile koji nisu potrebni. Ba, bukvalno su identični kao kad su upisivali i naši roditelji. Tako da je potrebna i reforma u tom pogledu, i potrebno je da se mladi ljudi vode kroz jedan karijerni postupak, i mislim da i potencijal omladinskog preduzetništva će dati neke rezultate, ali i ne treba svi mi da jurimo za takozvanim in zanimanjima, koje su možda čak i nametnuta mlađoj populaciji. Potencijal svaka sredina ima i treba da se koristi potencijal u lokalnoj zajednici. Ja Niš doživljam kao jedan veliki prostor za stvaranje, pogotovo što ovde dosta toga može da se radi, recimo, u oblasti organske proizvodnje, različite poljoprivredne delatnosti, kreativne industrije, ali opet i država mora da decentralizuje neke stvari. Ako smo mi pogodno područje za nešto, onda je malo neadekvatno da fakultet, recimo, poljoprivredni ne postoji u ovom delu zemlje, pa naši mladi ljudi moraju da se školuju van svog mesta, pa da ako hoće da privređuju, da se ponovo vrate u nas. Znači, mora da postoji i decentralizacija obrazovanja, ali ono na čemu i... Pa to je ono o čemu govorimo, da se uspostave neki mehanizmi kako bi se poboljšao položaj mladih i da mogu u različitim gradovima da dođu do nekog uspeha. Pa to je ta neka takozvana decentralizacija brige i odgovornosti za mlade. Svi mi mladi ljudi, gde god žive u našoj zemlji, na neki način imamo iste ili slične potrebe. Možda su samo nivoi različiti. Ja stalno navodim primer, skoro sam i boravio u jednom manjem okolnom mestu, gde sam razgovarao sa mladim ljudima koji ističu da je problem letnji raspis. Ja mi pitam kako je letnji raspis. Kaže, pa lepo, kaže, nemamo sportske terene, imamo pozorište, bioskop, bazen, nemamo ni para, vodimo na letovanje i nama je dosadno dok traje letnji raspis. Kad je škola, u školi si, družiš se, malo prošetaš, uradiš domaći, prođe nekako dan, mesec, godina, i ja njih pitam kako ja vama da pomognem. Kaže, pa mi imamo potrebu za sportom, za rekreacijom, kao dovoljno bilo da imamo jedan sto za stoni tenis. I onda shvatiš da svi mi imamo potrebu za sportom i rekreacijom, ali sigurno nekim drugim gradovima nemaju za takvim ambijentom, ali ako rešimo u toj manjoj sredini tu potrebu na ovaj način, kada oni zadovolje tu potrebu na tom nivou, sigurno ćemo ti mnogo veću, odnosno tražit će neki veći nivou. Tako da je potrebno da sve lokalne zajednice pokažu minimum brige i odgovornosti za mlade i da onako, ako ništa drugo, krenemo jednom uzaznom putanjem na svim nivoima i da Srbiju ne čini samo nekoliko gradova i da mi imamo situaciju da iz manjih mesta idemo u tih nekoliko grada, uglavnom su to Niš, Beograd, Novi Sad, Kragujevac zbog univerziteta, a da nakon toga uglavnom budemo prinuđeni ili da samo se zamenimo u nekom od tih većih gradova ili uglavnom vrlo često i da napustimo na granice naše zemlje. Mladi moraju da budu hrabri, moramo biti glasni, strpljivi, jer ne možemo očekivati da će se ova situacija tek tako rešiti preko noći, ali moramo stalno zahtevati da postoji briga za mlade i da iz svih resora krenu reforme kako bismo očekivali da možda naredne generacije imaju mnogo bolje usluge. I da pošaljemo jednu jasnu poruku, kao što si pomenuo, da mladi moraju da budu hrabri i da preuzmu odgovornost za svoj život i za svoju budućnost. Pa, ako pogledamo istoriju, sve ključne promjene su pokrenuli mladi ljudi. Ja ne bih voleo da se čeka taj trenutak da mladima mnogo gori pod nogama pa da se ponove neke situacije, ali sve ono što sam postigao možda primarno dugujem svojoj hrabrosti. Tako da poruka je samo polako, sve može da bude lako, ali mladi danas moraju da budu mnogo hrabri nego što su možda to bili u prethodnim godinama.
verujemo da će tako i biti. Hvala puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u nastavku karijere i naravno u svim aktivnostima koje preduzimaš. Hvala i na pozivu, ali hvala i na doprinosu da pošaljemo određene informacije. To je naša zajednička misija. Tako, hvala. Marijan Cvetković Doca u razgovoru za Kapital magazin o problemu odliva mozgova, o mladima, za mlade i o svim mogućnostima koje se tiču nas mladih. Ostanite uz Kapital magazin.